i deca mogu biti korisna u pružanju prve pomoći unesrećenima pri nezgodi. Važno je da toga budu svesni, da povređenom pristupe bez panike i na bezbednom mestu uspostave komunikaciju. O ovoj temi govorio je dr. Dejan Popović, a predavanje su veoma pažljivo i zainteresovano pratili učenici 601 odeljenja osnovne škole Sremski front u Šidu. Naučio sam kako se pruža prva pomoć i da trebamo svima da pomognemo kome se nešto loše desilo na ulici. Naučila sam kako se pruža prva pomoć i šta bi trebalo da se uradi kada čovjeku nije dobro. Uglavnom mislim da ovo nešto što trebamo svi da znamo, zato što ovih situacija bude i stvarno bi trebalo da znamo da pomognemo u takvim situacijama. Predavanje je bilo interesantno, poučno, prilagođeno učenicima i zamišljeno kao interaktivna komunikacija u kojoj su prisutni učenici iznijeli svoja mišljenja o načinu pružanja prve pomoći. Cilj ovih predavanja je da najmlađi uzrasti shvate važnost prve pomoći, šta treba uraditi, kako se ponašati u određenim situacijama, da shvate deca da pružanje prve pomoći nije ništa strašno, da je to nešto jako bitno što će stručnom osoblju kupiti vreme, da li će to biti par minuta, 10 minuta, pola sata, nije bitno, ali da se osposobe u tim nekim, ajde da kažem, nezgodnim situacijama, da shvate da se ne plaše, što je najbitnije, da ne uđu u stanje panike i da znaju da upotrebe neke predmete iz opšte upotrebe da bi pružili prvu pomoć. Odnosno, cela filozofija svega toga je da nauče moć improvizacije, što je najbitnije u pružanju prve pomoći. Predavanje je organizovao Crveni krst Šid u saradnji sa Domom zdravlja Šid i osnovnom školom Sremski front. Od planiranih aktivnosti koje obuhvataju mališane školskog i predškolskog uzrasta, predviđena je trka za srećnije detinjstvo koja će biti održana početkom oktobra.